Oporavite, ja moram... Pošto je danas svetac, mada je meni svetac svaki dan, ali nije moj prijatelj novi, pa sam došao malo kod njega da posjedimo, da vidimo gdje je zapelo za posao ili gdje je zapelo, šta se radi. Znam da je ovih dana bio i majstor i moler. Da im recimo ovo, moler ti je bio radio sobe, a sad sam išao pregledat s tobom, pa i ti si skoro, ako nije bolje, onda isto koji moler. Pa jevi ga, ne znam ja baš velikim, ovaj, kako kreć, znam, onim malim, velikim puno kaplje, ovaj, a malim, šta ja znam. Uvidio sam progledu radio spravo. Uvijek, ukrećio sam kak sam. Znaš kako, sada, kak sam obišao gore sobe tvoje i vidio sve šta sredio, mnogo se ženko mutno. Ja nikada, aj kakav, ne ima. Da, reci, vidi nešto hrabljaš, opet da je tu vatno nešto u leđima, šta je sada? Hvatlo me u leđima, kud ne mene na nogu, kud ne da mi u leđima, me tu uhvatlo, nemam pojma, negdje vjetar me probio, propuk, nešto jest. Vidio sam ti na traktoru, drva si počeo voziti već. Pa počeo sam, ne merem ja još sjeći i radit, ovaj, već ovaj mali Novaković, ja sam sam vozio traktor, on je sjekao i to, ovaj, ne možem ja radit još ovaj. A gdje sa kuruzom šta ćeš, kako ćeš kuruz riješiti? Kuruz najvjerojatnije da ću ovaj, vidjet da iskomim u zrnu, ovaj, da ga tako ovaj, uskladištim, ne, šta drugo. A to moraš da bude vlažno, dobra i sve? A mora biti 13, 14, koliko rekoš je vlažno, da more tako ići. Ovaj. Moram ga istres po pločama ovaj, gore, pa, ali treba tanko da se ne užiži, jebe ga, treba ga prevrtat, okretat. Pa treba to, ja, to opet posla ima. Ma ja, ima opet posla po toga, ali jebi ga. Ti, koliko ti imaš duma požitala? Pa nema, ove godine imam negdje 16, 17 duma. Je li rodilo dobro? Pa šta ja znam, nisam, da ti kajem pravo, nisam ni vodog potlika sa oprsku, nisam ni išao po njivama. Nije nešto me što im Bog znao, jedan nije ugo što sam vidio. Ima jedna dobra dole, a ne znam, ove druge nisam ni oblazio. Pa čekaj, sad to još jedino imao veke posud do klanja? Pa ima to i eto, šuma malo. Treba malo drva da uvi sebi. Ovaj, da. Ne voraš sebi, ti voz drugima, sebi ne voraš. Ja, ovaj. Da mi res drugo, ba, interes... Ja sam dovezao nešto, jednu prikolcu trebu, ovaj... A da mi drugo me interesuje, ba, šta je zapijelo sada za banju, jel' dobio išta, šta je sad? Pa dobio sam, evo, danas idem u Modriću da podignem, dobio sam 40 dana banje, ali sad moram se javiti u banju, pa vidio kaj dob termin za... u banju, ovaj, jebi ga. A znači, dobio si da je 40 dana odobrenje? Ja, 40 dana odobrenje. Pa ja sad trebaš sam vidjeti s njima i... Ja, i onda kad reknu, onda ću ići, ovaj. I ako reknu, ideš odmah, ne možeš, možeš očekaš i to da oberiš. Pa jebi ga, more, kad bi rekao da odmah ide, može, išlo bi... A ja ne bi da žito. Ima još polovina oktobra. Pa najbolje nazovi njih pa dogovor se objasni, ja, i to pa more. Ja, pa vidjet ću ja s njima. Ovaj. Objasniš njima kad ja. Treba, ja. To je najbolje. Jebi ga. A gdje je zapelo još šta ima za stož? Šta ćemo za stož? Kako će povezati? Pa jebi, niko vidjet ću kako ću povezati. Ne znam šta će sud još odlučiti, a drugo vidjet ću ili ću plaćati ili ću naći negdje firmu neku da radim. Svi gdje je pošao tražiti? A tražio sam, poslao sam tamo u stanare, žena mi rekla ne primaju još, ali kaže ovaj, pošalj papire, pa sam poslao tamo, ne znam šta će biti. Ovaj. Pa to vam tamo morao putovat? Pa znam, je daleko putovat, ali... Moramo gindom da vama posao. Pa jebi ga, gure vam i ne merem raditi kako sam nogu prebio, jebi je kivao sve. Nisam dugo bio gore na imanju, na kućištu, s ocama šta je, koliko njih imaš? Pa ne, oca ima 25-6, sad su tamo u Aleksinu, nisu gore. Ti sad tu sve određuje raditi. Pa preteru u Aleksinu. A ja, ti sad možeš, ti radiš. Pa ja radim, ne šta. Znači danas svetiš. Danas svetim, me. Nisam znao šuman me jutro snazio, pa... slučajno reče da je svetac, onda ovaj... Znači, šumar ima svece? Pa ne, on već kaže, ovaj, šta radiš, ako treba bi otići po kost neku detelnu. Kaže, nemoj danas nas je svetac, ja nisam ni znao, posle uzmem kalendar, vidim da piše. A gdje ste, kada je te pogodio, neđe u Koprivni? Pa gore su ne na pivnici niko. Kod neko čovjek, koje, čije su to? Pa to je do Trepića klade, ovaj, što su izvučene. Pa ti izločiš, ti. Pa nisam ja mali Novaković. Ja s tobom, ti zajedno. Pa to i Ken, to... Ja sam onaj bolj, ovaj, očuo je on. Pa ja, vas već sam pogodili. Pa ja. A drva, što ste od toga, šta pa, to? Pa već je on i natovario 12-13 metara drveta, ne znam koliko je izvuku ovaj drveta izvuku. Prodaje isto. Ja isto prodaje. Dobro, no, ajde spremaj se, radi svoj posao. Jebi ga. Pa u banji odmori kad odeš pravo i o to neku povedi iz banje. Ja. Najbolje tu. Najbolje ko pura povesti. Pa ja, najbolje dovest o to i posle prokocka sve. Ja, da, sve izgubi. Da, sve na kraju. Najbolje tu jeste. Je, daj živio ti. Ja.